E, ovako, Niđo, sad si u programu, znači za tvoj novi styling je zadužena serija Selo Gorija, Baba se Češlja. Po tom uzoru si napravio svoj novi styling. Da li grešim ili je to neistina? Pa malo sam teo da promenim imidž. I nešto mi je zapravo, znaš šta je zapravo to? Šta? Davno mi je deda rekao, kao, kad ćeš početi da nosiš brkove? I ja kao, pa ne znam, deda, nije to ono, kao, ne znam. Pa kažem, probaj da nosiš brkove. I onda sam ja, eto, tako na preporuku mog dede, počeo da nosim brkove. Pa jeste, sa brkovima jesi muževniji, nekako će ljudi ozbiljnije te shvatili. Da, ti vidimo bolje. Kad im nešto pričaš, neće te odjebu na prvu, nego će ono i pogled te saslušati da kaže, ovaj čovjek ima brkove. ne znam, jesi primetio u svakoj domaćoj seriji. Aha. Znači, svakoj domaćoj seriji, ono, svaki muškarac, pa dobro ne svaki, ali skoro svaki muškarac ima brkove. E, pa to... Ne znam zašto. Pa, znaš kako, pre smo živjeli u socijalizmu kad sam ja bio dete, a sad živimo u nekom umerenom nacionalizmu i svaki pravi muškarac mora da ima brkove, mora da ima stomak, mora da bude neki opasan tip koji valja neku robu i koji ono želi da se vrati selu i da uzgaja paprike, crni luk, mirođiju i da ima 4 ljubavnice na selu i zakonitu ženu i 5 dece, da nosi neki pištolj. Dakle, treba da idemo ka tim novim uzorima, a ne više se zajebavamo tamo petokraka i ostala sranja, razumeš? Nego reci ti meni, Niđo, kako tebi idu ova pesnička posla u Novom Sadu? Da li si ti zadovoljan? Da li se to razvija kako treba ili te neko tu žestoko zajebava i ne da ti da uradiš to što hoćeš? Pa pravo da ti kažem sada, od kako je ovaj virus korone nastupio i to dosta smo proredili poetske događaje i uopšte dosta je toga zamrlo. Pa šta da se radi? Sad će ovaj mesec, kraj meseca, sad će opet nešto da krene. Jesi li uspio da rešiš onaj problem što napravio se događaj, nisi mogao nikoga da pozoveš, 0 ljudi si mogao da pozoveš u događaj za poetariju? Ne znam šta se dešava. Facebook stalno pravi neka sranja, sad su izbacili neki novi grafički izgled i ljudi su izbezumljeni, jebote, imaju neki profili. Ne mogu uopšte da pozovem ljude. Kad odem na invite, on mi pokaže zero friends, ne znam zbog čega. A jesu ljudi sa kojim se nalogima događaju, da li si kao poetarijom ili kao Nikolorovec? To je jako bitno, možda zato ne imaš. Kao poetarijom. Probi da se prebaciš na Nikola Oravac. Probao sam i jedno i drugo i neće. E, pa onda znaš šta, mislim. Onda te zajebava Ministarstvo kulture Republike Srbije. Dogovorili su se sa Zuckerbergom. Oni znaju da ti podržavaš ove crteže beba, sekira u glavu i ostalo. I znaju da si ti nazadan, da si dekadentan i izopačen. I zato, razumeš, na sve mogući načine su poslali svoje programere da te spreče da održiš poetariju. Ja mislim da u tome, da. Da. To ne mogu da... Što bi rekli, teorije zavere, slučajnost, ne bih rekao. Da, ali meni to ne mogu da rade. Ja sam sistem administrator i ne mogu baš tako lako da mi zajebu ove prezim događaje, tako da uvek uspevam da pozovem ljude, razumeš. Uvek 400 ljudi pozovem, pa onda natera Sinišu da pozove još 400, dođe nam 40 i to je sasvim pristojna cifra. Tako to je. Da. Ostale držimo u rezervi. A reci ti meni, jel svakog meseca sad držite poetarijum ili kako? Pa svakog meseca je bilo, znači, održava se to već koliko, znači od 2012. sa malim nekim preskocima, dešavalo se da ne znam, isto nije bilo, ne znam, nismo mogli nađemo prostor, pa ne znam, po 2-3 meseca nije bilo. Sad zbog korone to opet nije bilo. Dešava se, ali eto sad opet posle ne znam koliko vremena, znači poslednji je bio valjda u junu, da, u junu. Aha, a reci mi, od kad je ova korona i Vučić i ovaj krizni štab i sve ostalo, koliko ste do sada održali poetarijum od kad je krenula ova kriza i ovaj rat svetova, Orson Welles i korona i sve? Da, pa 2000
Bilo je, znači, znači, januar, ne, januar nije bio, februar, bio je mart, i onda posle toga nije bilo, ovaj, tek onda u junu, pa sad opet je to utihnulo. Eto, nadam se, ovaj mesec, ukoliko opet ne bude bilo nekog zatvaranja ili... A kad držite taj poetarijum, jel smete da se grlite i ljubite i da li smeš ono da se pozdraviš sa pesnicima, pesnikinjama ili ono ste svi na distanci i nosite maske i štitove i oklopke? Ovo sada u junu kada je bilo, kada su znači sprečili, rekli da je sve kao dozvoljeno, ništa nije bilo, bilo je do duše manje ljudi, ali nije bilo ovaj nikakvi sada ono posebnih uslova. Reci mi, jel se plaše pesnici i pesnikinja da će na poetarijumu da se zaraze koronom? Pa ima to. Ili im je važnija poezija da tamo ovaj, recituju svoju poeziju i da nekako sebe pokažu kao pesnike ne razmišljajući o, i pesnikinje ne razmišljajući o posledicama? Znaš kako, ima tog straha, naravno. Ljudi se plaše šta može da se desi. Znaš, svi se pitaju da li će biti ja ta osoba. Jel se ti plašiš? Ja se pravo da ti kažem, u početku mi je bilo onako malo frka, sad više ne... Sad te boli kurac. Ne, majke mi, sad više da, da, dok ovo ide. Pa, to ti je rad svetova. Sad se to koristi u političke propagandne svrhe, u ekonomske svrhe, u ne znam... Jako mi je strašno, oni najavljuju treći talas. Da. Kao, on će biti. Da. Znači, sve se ono, kako da kažem, sve se priprema da će to, jel on dolazi, da li će on zaista doći, i samo jednom će reći, eto, došlo je. Znači, a pazi, došao je kon, i onda kad dođe kon, onda će doći ona žena, lepa žena, bujna, sa da, konom, da, i ovaj, zaista novosadske feministkinje, se ne ljute, nisam ništa ružno mislio, zaista je lepa žena. I doći će svi oni ostali reći da je došao treći talas i onda će ljudi opet da se useravaju, da se plaše, da optužuju jedni druge, da prete jedni drugima, ti si kriv zbog korone, izašao si napolje, zarazit ćeš mi decu, ne, ti si kriv i ostalo. Ali okej, taj treći talas, što se kaže treća sreća, proći će i to. Nego reci ti meni, 2012. kada si ti krenuo sa poetarijumom, šta je tebi bilo u glavi? Zašto si ti hteo da pokreneš taj poetarijum? Šta te je motivisalo? Da li je neki događaj i nešto što si gledao u gradu? Kakve si ideje? Pa, pa vidi, palilo je ti događaje pesnički. Pre toga bilo je nekih događaja koji su se održavali. Tamo negde 2007. 2008. Samson je, na primjer, imao neki poetske događaje koje su se održavali u klubu Orfeus. To je jedno bila i knjižara i imali su nekakve poetske događaje svake nedelje. Jel sam su te previše ozbiljno događajima? Pa bilo je ozbiljno, ali bilo je onako kako i opušteno. Znači, zavisi kako koje veče. I to je bilo takmičenje. Znači, onaj, tak bilo, ne znam, skupilo se određen broj pesnika, i onaj, ne znam, ko pobedi, on dobije jednu knjigu. To je bilo... Koje to godine bilo? 2007. na 8. tako nešto. Pa pazi, ja sam čuo da su Samson i Dragoslava Barzut zajedno držali kao neke večeri u Novom Sadu i čak su to nazivali Slemom. To je to, to je to. Znači, to je to, jel? Samson, posle se toga priključila i Daca Barzut, čak neko vreme mislim da i Maja Soler zajedno bila sa njima. I tu sam ja zapravo i počeo nekako da pišem poeziju. Aha. Pisao sam i pre toga, ali tada je to, počeo sam živo da izvodim. I znači, to je bilo smešno jako. Ja sam bio jako smešan. Znači, pa verujem, ti si uvijek smešan. Romantične. Ja sam bio jako tada inspirisan Helderlinom, Rilkeom, znači, te stvari. Da, bio si onako i dosta nežna romantična duša i bio si onako. Bilo, da, imao sam te neke, ajde da kažem, romantičarsko-modernističke pesme. A to je lepo, to je baš lepo.
i gledao sam da mi se svaki stih ono rimuje, da to bude, znaš, ono... A da, da se sve slaže, jer tako. Da se sve slaže i da bude tako. I... Are, u kojem trenutku ti je to dosadilo, mislim, da pokušavaš da pišeš? Zapravo nije ti dosadilo, nego u nekom trenutku je došlo do promene i ti si počeo drugačije da pišeš. Šta se desilo u tvojom životu? Desilo se to što ovaj problem sa tako ovaj poezijom koja je... koja je rimovana, ti nekako se sputavaš, sputavaš se u jednu formu i ne možeš jednostavno da iskažeš. Mislim da nemam ništa protiv rime, rima je okej, ali kad jako čovek gleda da se sve rimuje i to, onda nekako to osjećanje izostane u meni. Aha, a reci mi ovaj, da li... Samo da nastavim onda, znači... Aha, reci, izmešta se prekinu. E onda posle toga, 2000, a sad ne znam, 9. 10. Bila je poezija u kući na koju si i ti dolazio. Jesam, vala, jesam, da. Da, u Crnoj kući. I tu je bilo isto dobrih večeri, zanimljivih. Mogu ti reći da je ta poezija u kući bila jako dobra. Tu je bilo baš ono jako dobrih performera. Ja se sećam da su nastupali neki ljudi koji su bili jako interesantni. Međutim, onda se pojavila neka ekipa, da izvineš, novosadskih pičkica, ono koji su kao bili jako akademsko književno orijentisani i koji su krenuli da pljuju po tim performerima i kao da se zgražavaju, to je kao smrt poezije, to je strašno. Znaš šta je bilo to? Konkretno je to bio samo jedan događaj. A mislim da si i ti bio prisutan. Jesu. Ovo je jedan lik nešto skidao, znaš. Da, onaj kako se zove, onaj ime mu se pomenuo. Da, Mihajlo ili tako, ne znam kako. A bio je onaj Bojan Krivokapić, jer tako? On je ovaj... On je tu nešto pljuvao, pa sam onda ja njega napao, jer tako biš? Ne, onda su uglavnom ta neka ekipa je rekla kao, a to nije u redu, šta se on skida i tako dalje. Okej, bila je rasprava da li to treba ili ne treba. A što je fora, lik uopšte nije bio bez veze i nije bio ono, kako da kažem... Taj lik je bio odličan. Nije bio nepristojan. Pazi, taj lik je bio odličan, oni su njemu zamirali što se skinuo godo pojasa i što ima neku malo slobodniju poeziju i oni su to protumačili kao to je udarac, skandal, to je nešto strašno i tu se najviše pokenjao ovaj Bojan Krivokapić. Vidim da izbjegavaš da pričaš o njemu, možda sad ste drugari, šta li... Ne, nemam ništa. I onda je on postao neki tekst na sajtu Crne kuće koji je bio baš ono kao mi katolici zgražavamo se, razumeš. Onda sam ja nakon toga postavio tekst gde sam, mislim, napisao za njega: dečko, gde ti živiš, ono kao, idi se zamenaši, idi ovaj, ne znam, uradi nešto sa sobom, postavio Atija Pećković, šta god. I to se tako završilo, jer tako bilo. Onda se to sve nekako smirilo, međutim u nekom trenutku ta poezija u kući, ako sam ja dobro procenio, to su preuzele ove feministkinje, jer tako, Maja Solar, onda ova... Ne, uglavnom znam da je posle toga, ne, još malo možda to nešto trajalo i to je jednostavno se ugasilo. E, onda smo Bojan i ja došli do... ideje, ajde mi nešto da organizujemo, fali nam ovo, fali nam živo dešavanje poezije, jer kada ti pogledaš i danas, imaš ti razne kulturne manifestacije i sve je to nekako, ali nije to, kako da kažem, živi događaj, kao veće poezije. Da, da. Veće poezije, još pogotovo, kažem, veće poezije gde se izvodi poezija svakakva. Da izvodiš ovaj da postoji performans, da postoji, da kažem, i slam. E sad, to nije kao poezija koja se čita u biblioteci. To nam je falio nam taj neki događaj. Pa falio nam je neka živa stvar, znači nešto živo što će se dešavati i gde neće pesnici čitati jedni drugima poeziju i da ih bude baš briga za publiku. Znači, tako hvala nam je jedna... Bojan i ja smo došli do ideje, pa
2012. krenemo, tako je nastao Poetario. Da, da. Bilo je baš, Bojan je onda posle nekog vremena odustao od toga i onda sam nastavio ja to da vodim. Pa Bojan i dalje s tobom na neki način je u tom Poetariju. Da, on dolazi. On je uvek tu, da, pomaže, podrška je i sve. Da, u svakom smislu. Pomoć samo prijatelja. Bilo je interesantno kako smo nas dvojica to vodili. To je bio dvojac. I mi smo imali tu neku priču. Pa smo se, ne znam, tako kao Star Wars mačevali smo se mikrofonima i tako. A, to je sjajno, da. To je baš sjajno. Znači, oživjeli ste scenu, napravili ste da to bude životno, da to bude drugačije, da to ne bude ono uvošteno, istrošeno. Do tada se svašta eto izdešavalo, tako da eto, potrejali smo do ove godine. Aha, a reci mi sada, ko je sve u organizaciji Poetariuma, reci mi koja je to ekipa sem tebe koja, kako ti kažem, aktivno učestvuje u svemu tome? Kažem ti, to problem, znaš šta je fora? Poetarium nije nikakva organizacija. Ne znam, ali vi ste neformalna organizacija, da. Vi ste neformalna organizacija. To je neformalna organizacija. Mi nemamo, bila je neka ideja da se stvar napravi, da napravimo NGO, da napravimo neku vrstu organizacije i to. Ali mene iskreno to smaramo. Znam, pa ste odustali jer ste morali da se smarate onda, jer tako. Mora bi neko da se cima. Meni je, na primjer, jako nezgodno tada bilo, pošto tad bio i nezaposlen i šta znam. Tu je morao neke pare da se uplate, onda moraš, ne znam, kao takva udruženje građanima, ne znam, moraš svake godine da daješ izveštaj, da plaćaš knjigovođu i mene to smaralo. Aha. A reci mi, koliko prostora ste u Novom Sadu promenili? Da li može li ono dosta, jel? Pa ne znam, preko 10 kafića sigurno, ali sad ovako ne mogu tačno da se setim. Negde smo bukvalno ostali, bilo jedno dešavanje i to je to. Aha. Da li je bilo neke situacije ono da vas gazda mrzi, pa kao šta hoćete vi ovo ono, pa odlođete negde... Mrzi, kako kažem, ne da nas gazda mrzi, nego gazda jednostavno ne osjeća potrebu. Ne razume, da. Da on mora nešto sad kao da se iscima, da ti nabavi mikrofon, da ne znam, pozove ljude, da nemam pojma. E, da. Malo smo tad bili bezobrazni, tražili smo piće za učesnike, da svakome jedno piće i tako. Pa dobro, znaš šta, niste bili bezobrazni, nego... Bezobrazni, ali to je, da kažem, za gazdu je to ono kao trošak. Pa dobro, ima razni gazda, razumeš, ali ako je to zaista dobar klub, underground klub, obično taj gazda je neki čovjek koji je ono emancipovan, pametan, kapira čitavu priču, on sam ponudi pića, znaš. Znaš kako, svi smo mi tako emancipovani, šta znam, dok se ne spomenu pare. Pa jeste, ali... Pare ili ne znam, bilo tako neka stvar. A tačno, da. Znači, otprilike svako bi da mu se svira, da mu se peva, a da ništa ne da. Ah, šta da ti kažem, to je Novi Sad. Kod nas u Beogradu nama gazde nude pića. Sami priđu i kažu, hoćete pića, ljudi? Tako da, ne znam šta da vam kažem, Novosađani. Šta da ti kažem, ja sam, znaš šta je, možda nije u tome stvar, nego jednostavno ja sam nailazio na takve ljude. Ja sam nailazio na takve ljude. Pa onda čak sećam se da sam i neke ljude, gazde kafića, zvao, ili ne znam, ja ih pozovem kao, hoću da organizujem večer, pojedi, on se smeje. Znaš, ono, kao šta ti je to, kao šta će mi to? A bolje da si mu rekao, kao, treba bi da organizujem kladionicu, onda kao, ne znam, klađenje, kao da imaš bubašvabe i da se bubašvabe, ono, bore za prvo mesto, koje će pobedi, on bi te ukapirao i rekao bi, momak ima ideje kako zaradimo pare. Ali ako kažeš poezija, pomislit će da si psihički plesnik, jer tako da nešto s tobom dečko nije u redu. Nešto mi je u redu i sad kao treba tu da mi se neki ljudi skupljaju, da čitaju poeziju, da smaraju ostale goste.
Pa dobro, da, ali zaista ima i dobrih klubova, zaista ima i dobrih klubova, zaista ima i ekipe koja je jako pametna i koji ne da kapiraju poeziju, nego im je fenomenalno što im je došla neka pesnička grupa da drži tu događaje. Mislim, Poezin je promenio 27 noćnih klubova u Beogradu. Mi uglavnom imamo samo pozitivne iskustva, znači sa ljudima koji su držali klubove, ali to su uglavnom bili underground klubovi, to su ljudi koji, ne znam, su držali jazz, blues, rock klubovi koji su tu našu priču kapirali na prvu. Kapirali su od početka, na akademiji konkretno, ono, ne znam, prilazio nam Korki, nudio nam besplatna pića, uvijek smo imali besplatna pića, isto u bluzi pivo, isto dobijamo besplatna pića. I ono, čak sam u neki klub imao podršku da su mi bili sponzori za festivale, da su dali pare za festivale. Tako da zaista moram priznati da se ne shvati ovo kao pljuvanje po ovaj klubovima, jer realno gledano Poezin i Poetarium su orijentisani na noćne underground klubove i orijentisani su na te prostore koji rade noću, gde se sluša dobra muzika, gde izlaze zanimljivi ljudi i gde se dešavaju zanimljivi sadržaj. Tako da, ajde da kažemo da ipak ono, u celini možemo afirmativno da pričamo o klubovima. Sa nekim izuzecima, da. Ovo su bili neki određeni izuzeci koji su se dešavali. Kažem, dešavalo se to. No, kažem, mnogi nemaju taj osjećaj i utisak da treba neka tu poezija da bude, tu treba nešto tako. Da li možeš da ispričaš neke pesničke skandale sa Poetarijuma, nešto zanimljivo šta se dešavalo, neke tako ekscese, nešto? Evo, na primjer, da kažemo i lepe stvari, da su se određeni ljudi tu ismuvali. Širili Nemoj smo da pričaš. Svoj ljubav, širili smo sve. Naprimjer, Mirjana Frau Kolarski, koja je sada Gardinovački, sad i Dušan Gardinovački, oni su sada muži. Da, oni su žena. Sada srećen bračni. Oni su se upoznali na Poetarijumu, znaš. Pa onda Bojan i Asija, tu se, pa da kažem, ja mislim da se nisu baš direktno upoznali na Poetarijumu, ali Asija je dolazila, znaš, na Poetarijum i oni su se tako tu isto družili. Tako i bilo je tu i muvanja svakakvih i svašta je bilo. Pa to je fenomenalno. To ja mogu da kažem za Poezin u Beogradu, da unazad 10 godina što organizujemo te Poezin partije, da mnogo ljudi zaista se smuvalo na našim događajima, neki su se i venčali. Pa evo ti na festivalu Poezina u Magacinu smuvali su se Damir Nedić i Marija Pejn, jeli? Da nije bilo Poezina, možda sad ne bi bili u braku i ne bi imali potomstvo. Tako da eto, smatram da je Poezin zaslužen za jedan brak, recimo, za jedan pesnički brak. I mnogo ima takve situacije. Ja mislim, svi ti događaji se pamte, znaš. Pamti se određena. Ima još jedna, na primer, zanimljiva stvar. Da čujem. Dobro, to je sad ovako. Ekipa je jedna, sad kad se završio Poetarijum, trebali smo da odemo tamo, ne znam, neku kafanu. I ljudi su greškom, mislili su da, kao da su videli mene. Greškom su ušli u neki stan, znaš. Misleći da si ti tamo, jel? Da, mislio sam ja tamo. Jel tu Nikola? A desilo se da su ušli u stan gde su ljudi nešto vežbali na instrumentima, nešto su svirali. Kao neki onako jazz band, nešto tako bilo. I ovi su ušli kao gde Nikola, kao. Kaže, pa nema ovde nikog Nikole. I onda ovi kao, jao, izvinite, oprostite tamo vama. Kaže, a ne, sad morate ovde da sednete, da slušate i da popijete jedno piće sa nama. Znaš. I kao ispalo je baš jako dobro, to znam da su ljudi, neki su bili iz BGA isto došli. Baš su bili tako tamo i kao to im je ono nešto. To je bilo fenomenalno, da. Fenomenalno što nikad nisu doživjeli. I onda su tamo posedeli, pili piće, ovi su im svirali i onda su uspeli nekako da se dovijamo, da se nađemo u kafani. Sjajno. Pa bila je to interesantna situacija. Meni je najluđi Poetarijum, ono, u nekom mom sećanju ostao.
kad je bila Jasmina Šušić. To je bio... to je onaj klub, valjda, u Zmajovine. Gde je onaj klub? Ja ne sjećam. Zmajovine je bio u pothodniku, ovaj, u da. Podrumu. U podrumu. Da, da, da. Kad je valjda ona došla na planetarijum i uspela je valjda da izgovori dva stiha ili tako nešto, tako onda je savladao, savladao je alkohol u ogromnim količinama. I mislim da posle smo mi brinuli o njoj, valjda nosili smo tako, je po Novom Sadu i, pa nešto je tu bilo, i transportovali iz objekta u objekat, jer tako beš. Tako je, da, da. Da, posle se ona malo... Ovaj... Jeste, da, posle je. To je bila čak jedna skandalna situacija. Nešto, Damir je tad nešto nastupao i publika nešto nije tela da ga sluša i onda je on popizdao. Ovak publika je kurac, vi ne, ne, ništa ne slušate nas. Eto. Ima takvih, bilo takvih. Pa verovatno ima neku poeziju o tužnim nesrećnim radnicima, proletarijatu, o tome kako se ljudi muče i zlopate ili tako nešto, a pošto ovi u klubu su možda bili malo pijaniji, imali su para možda za još jedno piće, nisu sad baš hteli da slušaju Marksa i Engelsa, nego... Da. Pa dobro, sad Damir ima takvu poeziju, svakako. Ali mislim da problem je bilo što kada ti imaš takve te večeri, ti publiku moraš i da disciplinuješ. A ja to nisam na tome tada toliko radio. U smislu da disciplinuješ, da kažeš ljudi smirite se, nećemo da počnemo dok se ne smirite, tamo vamo, ti što pričaš, ej, ajde molim te, ono, dva minuta ćuti, naš, ono. Uvek moraš nekako tako da sugerišeš. Ovaj, a jeste, publiku treba negovati kao i sve ostalo, znaš. A i na određen način disciplinovati, znaš, to je, a to je ono kad neko izađe u neki tako, neki kafić, klub gde se održava poetsko večer, on to ne zna. Ja sad uglavnom imam publiku koja je sjajna. E, tu dolazi zbog poetarijuma i dolazi zbog poezije i ti si ih navikao da dolaze zbog toga, jeli? Tako je. E, jako ali, je bitno... Ali ranije, ranije, da. Da kažem, ranije u tim nekim početnim godinama, tu je baš bilo strašno. Znači, ljudi se deru, pričaju, znaš, tamo, ovaj nešto pokuša da kaže na mikrofon. Katastrofa. Pa znaš i sam kako... Pa znam, bilo... i mi kad smo krenuli na akademiji... Akademiji, znaš, da. Ono... Kad smo krenuli, jest, na akademiji godinu danas smo radili poezin partiju u velikom i malom klubu i tu je zaista bilo sve dozvoljeno. Ali shvataš u nekom trenutku, đavo odnese šalu, i ti shvatiš zapravo da to ne ide kako treba, znaš. E sad, to na akademiji je bilo jedinstveno i neće se nikada ponoviti zato što je tu postojala neka čarolija, klub je sam po sebi bio čarolija i uopšte ljudi koji su dolazili tamo prvi put su se sretali, ono, upoznavali se, tu je bilo svašta, afere, ljubavi, tuča, nema šta nije bilo. I To je bilo jedinstveno, to je bilo neko rađenje poezne scene tih godinu dana. Ali da, kasnije Siniš, pa jest, kasnije Siniš i ja, znaš. Da. Divlje neuređeno, baš onako. Čista anarhija, čista anarhija. Ali kasnije smo Siniš i ja shvatili da ipak moramo malo da negujemo publiku, da ih usmeravamo, da shvate gde su došli, zašto su tu. Tako da mislim da je jako bitno da publika ipak zna šta će tu zateći, šta će se tu dešavati i da zna šta može da očekuje, kako se sadrže. I posle svih ovih godina mi smo na poezinu na neki način navikli publiku da zna šta može da očekuje i da zna kako treba da se ponaša. Znači, ipak treba da pokaže neku pažnju i poštovanje prema ljudima koji nastupaju na sceni. Ok je da oni komuniciraju sa čovekom na sceni, znači sa pesnikom ili pesnikinjom, da komuniciraju tako što će dobacivati, ali nije u redu recimo da pričaju između sebe šta su jeli i da su taj dan otišli, ne znam, ono, za, ne znam, tamo za Novi Pazar ili otišli, ne znam, da završe nešto za ličnu kartu i slično. Tako da, ok, lepo je kada publika komunicira sa pesnikom ili pesnikinjom na sceni. Nije lepo kada ne poštuju te ljude koji nastupaju na sceni i između sebe trtljaju, razumeš? E, to se godinama kristališe i godinama polako se neguje i formira neka publika i uvek se u publici pojavi neko novo, pojavi se neko koji je prvi put došao tu, ali to neko jezgro ostaje koje se formira godinama i onda vremenom stvori se neki krug ljudi u publici
koji znaju ko si ti, ti znaš ko su oni, tačno znaju kakvu vrstu zadovoljstva će imati, kakvu vrstu zabave za to veče, umetničkog doživljaja, pesničkog doživljaja i onda na neki način ulazi se u nešto što se zove scena, što se zove pravi susret između publike i pesnika. E sad ne znam koliko si ti u Novom Sadu radio na tome, ali mislim da je to isto tako bitno, znaš. Znaš, mada uvijek će se pojaviti neka pijana budala koja će doći da minira događaj, dođe neki degenerik koji ima privatne lične probleme i koji je baš došao to veče tu da se ispuca i da vređa ljudi ili da ponižava, ali sa takvim ljudima se može izaći na kraj ako postoji zajednica i ako na neki način se stavi toj osobi do znanja da je to nepoželjno, da nema šta da traži. A to su inače i retke situacije, ne dešava se to svaki put, nego se možda desi, ne znam, jednom u godinu dana, znaš. Dešava se Tako to da, svaki put. tako je, tako da tokom vremena zaista može mnogo da se uradi na sceni i mnogo može da se uradi, znači, na publici i na onima koji treba nešto da prenesu publici. Jer lično mislim da i publika na neki način učestvuje u performansu, isto kao i taj pesnik. E sad, koliko si ti uspeo to na poetarima da izgradiš, kakve su tvoje iskustva? Znam da ti je upadao onaj Nikola Živanović tamo, jednom doneo ti neke gajbe piva, krenuo tamo da divlja, ali okej, na kraju mogu ti reći da je on pažljivo slušao poeziju, samo što možda negde je izleteo u smislu što je bio malo neobuzdan i to, ali nije napravio neko sranje ili bilo šta slično, razumeš. A nije, ali ne dolazi on više, znaš, mislim, imaš takvih ljudi koji su prilike tu došli i ne znam, što je najgore, da bi druge ljude vređali ili da bi, ne znam, koji misle da su jako dobri pesnici i da svi ostali su ispod njih, ali kao, ajde vidim kao šta vi imate da kažete, naravno, to je sve uglavnom ono, ciničan stav, kao da, aj baš da vidim da me iznenadite, i onda kao, a, to je sve bez veze, to je sve. On ti je nešto tako 18-vekovan, tako nešto, piše neku poeziju koja je na tragu 18. veka ili tako nešto i smatra da su to neki visoki dometi i dobija te književne nagrade od nekih bakica i dekica koje sede po tim državnim žirijima i komisijama. Nešto radi za politiku, ali ne vidim da se nešto usrećio. Mada mogu ti reći da ja zaista ono jedno sam ga slušao, to je bio KC Grad, nastupao je, ja mislim, na kvir poezinu. I mogu ti reći da je zaista imao dobru pesmu. I mogu ti reći da je zaista tu pesmu jako, jako dobro izveo u KC Gradu. Da su ljudi zanemeli i slušali ga onako netrmice. On kad hoće, on može da bude jako dobar. Ali većinu svog vremena provodi tako što, mislim, je ono razvaljen i banalizovan i što god. Tako da ima tih, znam je isto, na primjer, interesantno je bilo, da li je to bio čak prvi ili drugi, možda čak drugi, ili možda treći, no, ne, znam da je bilo na početku. Bile su neke tetke koje su stalno dobacivale pesnicima tamo vamo, nismo mogli da ih smirimo, i ja šta ću, kažem, ajde, kao, mislite da je lako kao govoriti poeziju, ajde vas da vidim. I onda je to prpa bila, znaš, kao ne može. I kad vidiš tetke posle nekog vremena, izlaze sve zajedno na binu i nešto Grupni su... performans. Mislim da su neku pesmu, ali to zvučilo kao gospel, znaš, gospel ovo što se... Znam, od srca. Nešto su pevale i govorile i nešto su tapšale. To je bilo jako dobro. Bilo, ja kažem, svaka čast, okej. Okay. I tako smiriš situaciju, znaš. Sjajno je takve ljude animirati, da. Sjajno Treba ih takve animirati. ljude animirati. Naravno, imaš te ljude koje ne možeš, Da, kojima ne možeš drugim postoje ljudi, srećom takvih ljudi ima jako malo, takvih ljudi ima jako malo, koje ne možeš ni animirati, ni ubediti, niti s njima razgovarati. Ali takvih ljudi zaista ima malo i to su ono gadne psihopate i okej, ali I nema ih. ovo je bilo, mislim da je moj drugar to nešto snimio kako one pevaju, ne znam, mislim da ima na YouTube-u negde. A i to je meni baš bilo događaj. Znaš šta je najbolje? Kad u tako nekom događaju otvore se neke nove, neočekivane stvari. Aze. Da, neke neočekivane
ove, kako bi rekao, neka neočekivana polja stvaralaštva. Da, kako se tetke došle, nešto pevaju, nešto, da bilo baš... Otvoreći ventili, oseti se energija, drugačija energija, sve se okrene drugačije, da. Ili ne znam, neko ko je tako, na primjer, došao je sad u taj kafić, nije znao da je poetsko veče i kaže, mogu ja nešto da kažem? I on kaže, to, svi se raspamete. Te neke stvari su mi ono uvek dobre. I kažem, dobre su mi isto i stvari, jer primetio sam da mnogi ljudi koji dosta već dugo pohađaju poetarijum naš, naučili su kako da pročitaju pesmu i da je izvedu ili da je izvedu, da pored toga što su nešto napisali, da imaju taj performativni dodatak koji je vrlo važan. I mnogi ljudi, i kažem, mnogi ljudi se razvijaju kada idu na pesničke večeri. Važan je taj moment da te čuje publika, da te čuje neko drugi. Znači, to je živi kontakt sa ljudima. Da. Taj živi nastup ima tu da kažem moć za razliku od knjige kad ti nekog čitaš. Ti možeš da kažeš da je to dobra knjiga i to, ali ovo je neki dodatni, kako bi rekao, dodatni moment koji sve to još više otvori onako. I što se ljudi, a ja više puta se osjećam posle poetarima kao, ju, kako je bilo, znaš, ono, čarobno. Nešto se dogodilo, neka magija među ljudima, ne mogu da objasnim. Pa jeste, usmena poezija je početak svega. Znači, usmena poezija je početak. I ta živa reč to ne može ništa da zameni. I poezija sasvim drugačije zvuči kada se izgovara na sceni, kada se izgovara ljudima, kada se izgovara tako što sluša publika nego na papiru, dobija sasvim drugačije značenje, boju, miris, ukus, sve. Tako da ljudi postoje u odnosu sa drugim ljudima. Znači, nećemo sada pričamo o sociologiji, ne znam šta, ti si za filozofiju maher, završio si to, ali čovjek postoji u odnosu sa drugima. Sem ako nije monah ili ako nije neki tamo iz Monty Pythona koji u pustinji tamo živi u rupi, pa kad ga pronađe on krene da psuje i da pizdi, razumeš. Ali generalno gledano čovjek postoji u komunikaciji sa drugim ljudima i ostvaruje se u komunikaciji sa drugim ljudima, bar većina ljudi. Tako da taj moment društvenosti, je jako bitan u toj nekoj izvođačkoj poeziji, usmenoj poeziji koju smo ti i ja naklonjeni i događaje koje organizujemo su na tom tragu, zar ne? Da, osjetiš neku vrstu, ajde da kažem, intimne povezanosti sa ljudima. Čak i kad te ljude, na primjer, nisi video, prvi put ih vidiš tu, i nešto nađeš u njihovoj poeziji što te je zanimljivo, što te privuče. I onda je to i dobro, pa priđeš, kaže, super ti je ovo naš. A moram da kažem, ja sam postao prava primadona u Beogradu. Kad odem na poezijim, kažem tamo poeziju, pa prilazi mi ljudi kao, ja, dobro je bilo ovako. Da se rukuju sa to, onda te vide, da te potapšu po ramenu. Pa da, znači ti to, mislim. Pa kako ne znači, znači ljudima to sve. A znači i kad dobije kritiku, znači i kad ga neko popljuje ili mu nešto kaže ružno. Imali smo mi situacije, pojavi se neki nepoznat tip, prvi put ga vidimo u životu, ono kao i sve nas popljuje, kao vi ste budale, vi ste kreteni, to ništa ne valja, vaša poezija kurac, sranje, ništa vi to dobro ne radite, nikad goru poeziju u životu nisam čuo, i onda se popije na scenu i pročita neke stihove od Mike Antića, razumeš. I onda siđe sa scene i kaže, evo ja sam završio, vi ste svi govno i ode negde, razumeš. Imali smo i takve situacije, ali to je lekovito. Onda ti razmišljaš, pa zašto ti je on to rekao, zašto se to desilo, kako se to desilo. Onda se tu čeliči tvoj ego, tvoja sujeta, prevaziđeš te stvari i onda živiš sa tim, razumeš? Živiš sa tim da će neko te popljuje ili da će neko te potrče po ramenu. Ne budeš onako osjetljiv kao neka devojčica pa ti sve smeta, pa razumeš, slomiš se od prve kritike. Nego to su stvari koje te čeliče, čeličete i pozitivni i negativni komentari, čeličete i kad te neko hvali i kad te neko pljuje, jeli?
treba sve to proći. Ja se sećam baš, to je bilo na akademiji, i sad ja sam baš to bio onako nekako stidljiv pesnik, nosio sam stalno papir, nisam znao da pročitam, nisam znao da izvedem poeziju. Kažem, sve se to uči, znaš, da to ide sa stažom. Da, da. Znam da ljudi tamo, ono, neko ti ni ne sluša, tako je bilo baš ono anarhija. I ne, ja sam onako čitao nekako sve to i neka devojka mi je tad prišla i rekla, e, kao, ti imaš kao super poeziju, ali izvini, a nastup nije bio nikakav, ono, nastup je bio očaj. Kaže, ali jako ti je dobra poezija, jako ti je dobra pesma. I što je meni bilo onako i čudno, kako ona mene slušala, znaš, kad je ono, niko te živi ne sluša, znaš, ono. A ona je slušala, znaš, na primjer, ona i verovatno još neko. To mi je bilo, bilo dobro. Pa kako da ne, i onda si razmišljao o tome i onda si rekao šta bi mogu da popravim u svom nastupu. Tako vidiš, je, da li bi ja mogao nešto drugačije da uradim? Išao sam u tom pravcu, ajde sam malo da ubacim nešto, da se oslobodim. Jer, znaš kako, to je jedan od najvećih strahova, strah od javnog nastupa. Ne može to svako, ne može nikako Ja znam, meni je isto, na primjer, Miodrag Stošić koji vodi poeziju, meni on genijalac, kako on nastupa. On, na primjer, vidi čovjeka prvi put, on ga, da kažem, prozove, ali ga prozove na fin način, da dođe gore, da ne znam, da čita poeziju, da izvede. Ali to jako dobro uradi, jako, mislim, ali sve se to vežba. Znači, sve to ide u iskustvo. Znači. Znaš šta, postoje dve vrste ljudi koje zapravo na dva različite načina reaguju ljudi na poezinu. Recimo, postoje ljudi koji kad dođu njima se to dopadne. Dopadne im se ta igra gde postoji grubo nežno, nežno grubo. I onda može da doživi da mu se dese mnogo lepe stvari, a može da doživi nešto grubo u smislu da mu neko nešto kaže. Kao, ma daj, to što ti radiš je sranje, ništa ne valja, ali daj dečko, šta ti to znači što si napisao u pesmi. Ili da mu priđe neka devojka i kaže, koji si ti car, brate, nikad većeg cara u životu nisam videla. Razumeš? Dakle, sada ljudi reaguju na dva različita načina. Neki se slome i to dožive kao neku ne znam kakvu uvredu, kao poniženje, kao frustraciju i krenu da zaobilaze poeziju. Kažu, ma ja neću da dolazim ovde, ovde mene vređaju, ovde meni svašta govore. A postoji druga vrsta ljudi koji mi se to dopadne, koji to dožive kao neku vrstu stimulansa, motivacije i krenu dalje da dolaze da vide šta će dalje da se dešava. Pa se uključuje tu igru u taj freestyle, pa i onda oni učestvuju u tome i tu se već dešava neka društvena komunikacija. Tako da ja sam doduše i pričao sa nekim ljudima koji recimo ono, su se uvredili na poezinu ili su nešto doživjeli kako ne treba. Objasnio sam im svoje stavove, objasnio sam im svoje motive i mislim da su negde duboko u duši zapravo shvatili kakav je to tip događaja i šta će se tu dešavati. Bitno je samo objasniti čoveku šta ga tu očekuje, razumeš. Ako hoće baš ono sve vreme nešto lepo da mu se dešava, oteći će u kuću Đura Jakšića, popit će dva vina, tamo će svi da se smeše jedni drugima. Jeste, tu će biti neke bakice koje će reći kako ste vi divno čitali i na tome će se završiti. Ako hoće pravi doživlje, žestok događaj, sočan događaj, doći će na poezin ili će doći na poetarin, je li tako? Tako je, tako je. Znaš, ja ne mogu da se izvinjam, razumeš, ni zbog nekog pesnika koji je to večer recimo bio previše lud, ili je to večer bio previše grub, ili je to večer bio previše nežan, zaista se zbog toga neću izvinjavati, to je sve poezija i to su naši događaji, to je to. Tako da... Kažem, meni je jako bilo, na primer, drago, pošto ima tih događaja, i bilo mi jako dobro kada je Marinković, isto sa nekom tamo ekipom, ne u Požarecu, nego u Vranju, kad je živeo u Vranju, on je imao Stihija. A, Stihija je jako dobra stvar, da to je na tragu ovoga što ti i ja radimo. Ali mi je jako drago da u svakom gradu u Srbiji trebalo bi, po meni, da ima neko tako pesničko veče da se održava
Pa to je jako čudno, znaš, to je jako čudno, zato što ja sam ukapirao da se to dešava u Beogradu. U Beogradu ima dosta tih pesničkih pokreta, ima dosta tih mesečnih događaja u Beogradu, ne znam ko je sve to radio, pesničenje, Treći trg, poeziji, Narh, još sad se pojavaju još jedno tri, Pa to. četiri ekipe koje to rade. U Novom Sadu isto Planetarijum, pojavljuju se neki ljudi koji to rade, te mesečne događaje. Ta stihija se pojavila u Vranju, ali kad malo bolje pogledamo unutrašnje Srbije, tamo zaista iz nekog razloga Nema se to ne ništa. dešava. Da. U Nišu su imali taj pesniš koji se jednom održao, pesniš, i onda se to sve raspalo. A Niš je ipak veliki grad, zaista veliki grad, i čudno je recimo da u Nišu ne mogu da žive takvi događaji kao što je slični poetarijom u Ne, poezinu. moram da ti kažem, ja sam imao sličan problem sa poetarijumom naš. Dešava se da, eto, da ne znam, 2 meseca za redom niko ne dođe. Ili ne znam, pesnici otkažu. Ili, kažem, to je ono što je veliki problem sa našom kulturom i našim načinom kako mi gledamo na kulturu i kako gledamo uopšte na poeziju. I uopšte kako gledamo na noćni provod. Znači, ljudima je važno da, ne znam, za vikend odu, ožderu se negde, znaš, ko će da sluša poeziju. Pa da, ali Ali poezija zapravo trebalo bi da jedna postoji. vrsta, poezija može da bude ovako kako je ti i ja vidimo i način na koji je ti i ja realizujemo, radimo, može da bude jedna vrsta noćnog provoda, gde ljudi mogu da izađu u grad i da se dobro provedu tako što odu na veče poezije, koja je neka vrsta pesničke žurke, gde ljudi zaista mogu da upoznaju razne druge ljude, da piju svoja pića, da se druže, da komuniciraju, da čuju po neki dobar stih. Tako da Pa čekaj, mi znači, možemo da eto... poboljšamo ponudu gradova, zaista možemo da poboljšamo ponudu gradova i da poboljšamo noćni život u Beogradu. To govorim bez Ja, bilo znači, to je kakvog teško zezanja. u manjim gradovima, a mada ne znam kako u Nišu, kako da u Nišu nije uspelo. Ali to ti je, znaš, kada ti u kulturu ne ulažeš ništa, već koliko decenijama, ili ono, otprilike, isto sada, kako mi percipiramo kulturni događaj. Napravi se neki festival vina, festival, ne znam, sira ili tako, ne znam, zanatsko pivo. I kao to je kulturni događaj. Ili ne znam, kulturni događaj je svirka. A okej, mislim, sve to može. Ali problem je dugo godina već urušavanje kulture i čovek bi radije onda da ode na neki splav, da se oždere i da, znaš, da E, Nikola, o tome ćemo pričati u drugom delu emisije. Potrošili smo prvi sat vremena. Sada ćemo napraviti jednu malu pauzu, pa ćemo nastaviti drugi deo programa. Za parti gde se stao, pričat ćemo o urušavanju kulture u drugom delu emisije i naravno, na kraju ćemo čuti i tvoju poeziju. Tako da spremi par Hvala. svojih pesama. Okej. Vidimo se za nekih, tako, 10 minuta. Okej. Okay. Važi, važi. Okay. Važi. E, opet smo u programu. Snimio sam ovaj prvi deo emisije, mogu ti reći da lepo izgleda. Verujem da ovaj drugi će biti još bolji. Pa hteo sam da pričam sa tobom malo o tom urušavanju kulture. Mi smo sad imali ovu situaciju da je u okviru festivala Novo doba bila izložba underground stripa. I onda su uletili neki huligani, to je valjda ova stara kapetanija, tamo je bila izložba. I oni su to sve uništili, pocepali, pokidali. I bilo je jedno skandalozno saopštenje Ministarstva za kulturu Republike Srbije, gde su u isti rang stavili te huligane i underground strip. I uopšte kompletan underground su stavili u istu ravan sa huliganima i rekli kao da je underground najniži stupanj ljudskog duha. Na taj način su upotrebili neke fraze koje je koristio Hitler i koje su koristili nacisti kada su govorili o dekadentnoj umetnosti, kada su spaljivali knjige za koje su smatrali da su dekadentni i uopšte proganjali umetnike koji nisu verovali u novog čoveka, u superiornog Arijevca.
Sada imamo sličnu situaciju gde Ministarstvo za kulturu Republike Srbije, očigledno to ministarstvo vode neki ljudi koji su, ajde da kažemo, ne samo nacionalisti, nego su i primitivci koji očigledno nemaju elementarno poznavanje savremene umetnosti, savremenih kulturnih tokova i uopšte subkulture, a ta znamo subkultura može dati itekako velike umetničke domete. Oni su dozvolili sebi to, to jest ne, rekli su otvoreno ono što misle i ovo što misli ova vlast i ovaj režim, da čitav underground je zapravo iz opačenosti dekadencija. I sad je još jedno sledilo skandalosno saopštenje sektora za savremeno stvaralaštvo i kreativne industrije, gde su ono o najgorim mogućim, gde su se najgorim mogućim rečnikom izrazili o nezavisnoj kulturnoj sceni, o udruženjem likovnih umetnika, gde su preporučili bukvalno tim organizacijama da se bave nacionalnom istorijom, stradanjem Srba u 20. veku i slično, što zapravo sektor za savremeno stvaralaštvo, ako je savremeno stvaralaštvo, valjda bi trebalo se bavi nekim sadržajima koji spadaju u savremenu umetnost. Oni su sebi dozvolili da koriste te sektor za savremeno stvaralaštvo da bi se obračunavali sa neistomišljenicima i sa kompletnim kulturnim alternativnom scenom, što je jezivo. Znači, ovo je čist fašizam. Ovo su ogoljene stvari do kraja. Ogoljene stvari do kraja gde jednostavno ta Vučićeva vlast i uopšte ti ljudi koji se bave kulturom pokazuju da su čisti fašisti i ništa sem toga. Mislim, ne znam šta ti misliš o tome, ali mene je ovo sve jako pogodilo zato što se bavim undergroundom, sebe doživljavam kao čoveka koji je totalno u undergroundu i kada mi neko kaže da smo mi dekadentni, izvitopereni, da je to najniži stadion uskog duha, ja shvatim da ti ljudi nisu dobro namerni, nego da su ono primitivci i selje, eto, to mogu da kažem. Pa o kulturi mi imamo već jako dugo. Znači da otprilike ništa drugo nije dobro, važno je samo nacionalna kultura, nacionalna, ali ta nacionalna kultura, nacionalna da kažem, to nije uopšte problem. Nije uopšte problem govoriti o tome, nego način kako se o tome govori. Jedno je kad ti samo prepisuješ, kad ti samo govoriš kako je to najbolje, kako je, ne znam, nemam pojma, kako je Sveti Sava najbolji, kako je naš, ajde malo da to proučavamo, ajde malo da to stavimo pod pitanje, ajde malo, hoću da kažem, prava tradicija po meni dozvoljava sebi, jer ona je toliko, da kažem, izgrađena, da dozvoljava sebi da ljudi pitaju o njoj, da postavljaju pitanja, e, a zašto je to sad ovako, zašto nije onako? Znaš, a mi nismo dostigli. Kažem, najveći je problem što mi smo jedna kolonija, mi smo jedna kolonija i većina Evropske unije podržava ovakvu vlast, jer mi treba samo, znači, da budemo neka vrsta, eto, kolonije, da od nas uzimaju kako se zove, naše resurse prirodne i da uzimaju, ne znam, kintu, da zapošljavaju jeftinu radnu snagu. Tu ne treba nikakva kultura. Kultura je, znaš kako, kultura je jedan višak. Kultura je nešto što je višak jednog, da kažem, ajde da kažem, naroda ili ne znam. A taj višak, većina tih ministarstava razmišlja kako od kulture da zaradi. I onda tu dolaziš do tih nekakvih kreativnih industrija, ludosti, a to je samo, znači, likovi koji se bave dizajnom i likovi koji se bave, ne znam, programiranjem, i oni su kao predstavljeni kao nešto što je kulturna industrija. Znači, nešto što može da se zaradi. A događaji, tipa poetski događaj ili, ne znam, likovna umetnost i ne znam, sve ostalo, to ne donosi pare, to nema sa tim šta da se radi. To je trošak. A znaš što je strašno u čitavi priči? Strašno je, oni su sad sebe ogolili do kraja, pokazali su svoje pravo lice. Sećam se, pre nego što su došli na vlast, po zimu su prolazili projekti na Republici i na gradu, i mnoge organizacije koje se bave savremenom kulturom ili se bave underground kulturom,
koja opet ima elemente, znači, i undergrounda i kombinovano, znači, i underground i neka kultura koja nije underground. Sve to na neki način bilo kompatibilno, sve to na neki način bilo uklopljeno. I underground organizacije su nalazile svoje mesto u tom nekom kulturnom obrascu, u toj nekoj kulturnoj šemi, i organizacije koje su se bavile visokom kulturom su nalazile svoje mesto u toj šemi i postoje neki sklad. U trenutku kada je došlo, ove, mislim, i tam nije bilo mnogo novca, ali ok, davali su nešto. Od kada je došla ova ekipa na vlast, to je neka otvorena mržnja i otvoreno neprijateljstvo pre svega prema undergroundu, pre svega prema organizacijama koje se bave undergroundom, jer oni nas smatraju izopačenom dekadentnom umetnošću. Od tog trenutka... Oni tako kažu, oni, ja se kladim, oni nemaju pojma ni o tradicionalnoj umetnosti. Da kažem, o tradicionalnoj srpskoj književnosti i ostalo. Ti nemaju pojma ni o čemu. To je najgora stvar. Prvo su zapucali sa onim Konstantinovim nasleđem, Konstantin, car Konstantin, i tu su spucali silne pare na te budalaštine, pa kada im je sve to propalo i otišlo dođevalo, onda su krenuli da pucaju pare na neke druge gluposti, da bi na kraju doveli sebe u situaciju da oni prave nevladine organizacije, da oni prave neke interesne grupe koje se bukvalno formiraju nekoliko dana pre konkursa sektora za savremeno stvaralaštvo, pre konkursa recimo za savremeno stvaralaštvo, i gde te grupe i te organizacije koje su bukvalno formirane nekoliko dana pre konkursa dobijaju novac. Mi smo pokaženi kao neprijatelji, kao neko ko je opasan za njih, ko je opasan za njihov sistem vrednosti, ali sada ovih dana su pokazali svoje pravo lice u smislu što da više ne mogu da se kriju, više ne mogu da glume nešto što nisu, nego zaista i preko tog sektora za savremenu umetnost, gde je ta njihova koleginica rekla najgore moguće stvari, upotrebila taj sektor za savremeno stvaralaštvo i kreativne industrije da se obračunava sa neistomišljenicima, i to Ministarstvo za kulturu koje je reklo da je underground izopačena stvar, oni više ne mogu da se vrate nazad. Oni su otkrili svoje pravo lice i sada zaista znamo sa kim imamo posla. Više ne mogu da se pretvaraju da su nešto što nisu. Što zbriga, vi ćete zato da imate spomenik Stefanu Nemanji, brate, da hoće neke sjelice da stave, da percera to. Pa to su oni spomenici u Makedoniji, razumeš, koje prave ono Aleksandru Makedonskom, ne znam, ona ludila što su tamo pravili za vreme VMRO-a, gde su ono krali tuđu istoriju i gde su ono pravili neke kičere i ogromne spomenike koji su trebali da stvore neku veštačku lažnu istoriju, koju zapravo naša braća Makedonci nikada na taj način nisu imali. Kao što i ovde se sada pravi neka megalomanija, i ne znam, ono, veliča se neka nacionalna istorija kao jedini prihvatljivi kulturni model i kao jedini prihvatljivi obrazac. I ko nije u tom obrascu, taj ne postoji. A to je opet jedan strašan kič. To što oni rade je jedan strašan nacionalni kič. Ovo ću ti kažem, upravo, na šta je najveći problem? Čovek koji zaista poznaje neku nacionalnu istoriju, ne znam, ne bi pravio takvu skalameriju. Ne bi pravio takvu skalameriju i gledao bi, na primjer, da taj spomenik postavi gde mu je mesto. Znači, kao, ajde, može u Beogradu, ali zapravo bi trebalo da bude u Raškoj, da ne? Prva država da bi bila u Raškoj. Znači, to je bio centar. Znaš, a ne, mislim, to je strašno. To je strašno. Da ne kažem, i onaj spomenik Đinđiću je isto sramota. Pa pazi, ono je spomenik Patrijarhu Pavlu, ono je spodačno, znači, ono je, ono bi trebalo da bude ugrada. Patrijarh Pavle definitivno, odnosno na sve ostale patrijarhe Srpske pravoslavne crkve, imao je, kako da ti kažem, neki nivo i neku veličinu koju ostali patrijarsi nisu imali. Da nije se ulizivao vlasti. Toliko, da. Mislim, ne znam. Meni da se nije toliko ulizivao. I putovo je peško u autobusu. Znači, nikoga nije vozio Mercedesom, nikoga nije vozio skupim kolima, nego je putovo peške i autobus. Dakle,
napraviti onakav spomenik patrijarhu Pavlu, gde on liči na nekog džedaja koji lebdi u vazduhu, koji samo što ne izvuče onu svetlosnu sablju, nekome se bori sa Darth Vaderom dok meditira u vazduhu, ono je skandal, ono je kičerica najgrađa na svetu. Jako mnogo se toga pravi tako. Znači, a to je samo zato što u svim tim institucijama ne sede ljudi prvo koji su stručni, a i drugo ljudi koji sede ljudi koji nemaju nikakvog ukusa, nemaju nikakvu onu odmerenost. A pazi, i taj ukus je nešto što se gradi, nešto što se gradi u nekoj praksi, nešto što se uči. Ne možeš ti da kažeš, da odrediš zašto ti je jedna predstava dobra, a zašto ti je druga loša. Da. Treba određeno vreme, ne samo elementarno obrazovanje, nego jedno praktično obrazovanje, ti to vidiš da razumeš kritički šta se ovde dešava, šta se ovde dešava. A mi takve ljude u tim institucijama nemamo. Nemamo zato što su oni koji su znali nešto i koji su imali neko znanje, iskustvo i obraz, oni su pokaženi i proglašeni su neprijateljima. A oni bi zapravo dupe svoje dali ti iz vladajuće stranke da mogu da dovedu neke stručne ljude, neke ljude koji znaju da rade taj posao, ali neće niko da im dođe. Znači, doveli su to Vesića koji je skandal, ono, pokretni skandal. Ali svi ti ljudi koji nešto znaju, koji imaju neko ime, koji znaju kako funkcionišu stvari, koji znaju kako da organizuju ne samo posao, nego i kompletan proces, ciklus, šta god, da li je to umetnost u pitanju kultura ili tipa, ne znam, saobraćaj ili industrija, nebitno, ali problem je u tome što su oni te ljude oterali. I onda sad oni očekuju, oni bi želeli jednostavno da dobiju sve te kadrove, ali to ide jako teško. I onda se susreću sa ogromnim neznanjem, sa ogromnim nepoznavanjem stvari i onda stalno prave greške i stalno te greške hendluju, znači stalno pokušaju da isprave te njihove greške, ali ne mogu, jednostavno to su oni. I koliko god pokušavaju da ispeglaju sve svoje greške, to i sijara iz njih, to ne mogu da sakriju. Ne mogu da sakriju da su oni greška. Ne mogu oni da sakriju da su oni greška. Upravo to. Sa svim tim njihovim ograničenim stavima, sa predubeđenjima, sa tim njihovim teorijama zavere, glupostima, ono što su sve poneli od kuće kada su došli na tu vlast, pa taj njihov provincijalizam i primitivizam primenjuju na ozbiljne državne poslove, to je ono što je strašno, to je ono što ne mogu da sakriju, koliko god se trudili. Ajde mi da se vratimo na poeziju. U Novom Sadu je postojao jedan događaj u okviru Novosadskog književnog festivala, kao neko slam veče, i to je trajalo. To je trajalo par godina. I bilo je to dosta i dobro. 2008. ja mislim. Kažem, bilo je baš dobro. Dobro organizovano. Ti si učestvovao, ja sam. Ali tu, eto, zatajila je kultura. Zatajilo je neka podrška takvim stvarima. Dok je tu bio više aktivan, Stojan Simić Krpica i dok se cimao oko toga, mislim da je to i ličilo na nešto. Međutim, onog trenutka kada je ima... Bilo je baš, to se održavalo u Bistrovu u Novom Sadu. Bilo je prepuno, bilo je ljudi, bilo je ono interesantno. Bilo je dobrih izvođača. I onda je to nešto. Da. Pa znaš što su oni uradili? Oni jednostavno su dobijali sve manje novca za taj festival, a onda taj slam, i to slam veče im je postala zadnja rupa na svirali. I oni su zapravo organizovali taj književni novosadski festival tako što bi čitav dan se bavili, ne znam, dolazili bi stranci, organizovali te događaje i onda uveče bi imali taj slam i onda svake godine su to sve više ruinirali. Počinjalo je sve kasnije, sa sve manje koncentracije su to radili, sa sve manje ljubavi, želje, volje, dok na kraju, mislim, ona poslednja godina kad je bio slam, to nije ličilo ni nešto. Počelo je bukvalno u 1-2 sata noću, oni su došli onako izmoreni, preko celog dana su imali neke aktivnosti,
preko čitavog dana su imali neke aktivnosti i onda je tu nešto krenulo i onda su se tu pojavili neki pijani likovi koji su kenjali sve vreme, gazda koji se cerekao i bolio ga uvo da to sve spreči, ni ovi nisu ovi, na kraju se sve to pretvorilo u svoju suprotnost. Tako da to se ugasilo jednostavno zato što nije postojalo dovoljno volje i entuzijazma da se to radi na pravi način. Njima je to bila nekako zadnja rupa na svirali to svojim večerom. Pa jeste, da, to jednostavno nije se više to ništa ni finansiralo. Akcenat je bio na stranim pesnicima, da oni tu odu, da vide Karlovce, da vide Novi Sad. To se sve pretvorilo u neku vrstu turizma, razumeš. Jeste, na kraju su se toliko izblamirali da te knjižene nagrade nisu dali ni novac ljudima. Konkretno, ta Brankova nagrada te godine čoveku nisu dali novac za tu nagradu koju je dobio. Zatim Simonida Banjeglov, koja je postala prva slemerka Srbije na tom takmičenju, nisu isplatili nagradu i to uopšte nije u pitanju novac. To nije važan novac, nego je važan odnos prema ljudima. Znači, to nije toliko za kakav novac, realno. Pa nije to novac, ali ako ti varaš i lažeš ljudi, manipuliš s njima i bukvalno ono baš te briga što im nisi isplatio te nagrade ili dao, onda ko više može da ima poverenja i u tvoju organizaciju, u to udruženje književnika Vojvodine, ko može da ima poverenja u taj njihov festival, ko uopšte može da ima više poverenja u tog Zivlaka koji očigledno čovek, ja ne znam, ali neke njegove izjave nakon svega toga, neka vide ti književnici, neka vide ti pesnici kako je teško biti pesnik, kako je teško biti književnik. Ne, ne treba oni ništa ti da vide, nego si ih ti lično zajebao, zato što si ih lagao. O tome se radi, znači. Kažem, i pored svih tih stvari, koliko god da više nema takvih ulaganja u kulturu, da nema više takvih dešavanja, mi to radimo, eto, tako skoro za džabe. Pa, to što ti radiš je entuzijazam i ljubav, da. Znači, taj poetarijum u Novom Sadu, to je čista ljubav, čista entuzijazam, to je tebi duhovna hrana. Baš za džabe, eto, da kažem, meni ne predstavlja nikakvu, meni je to, da kažem, užitak i ja to radim zbog toga. Upravo zbog jedne, kako bih rekao, magije koja se tu dešava. A to ne mogu da shvatim, jedna vrsta magije reči i magije susreta, komunikacije. Jednostavno se tu nešto dogodi i čovek posle toga izađe preobražen. Zaista postoji magija na tim događajima koje organizujemo zato što dolazi do neke sabornosti, dolazi do neke svete zajednice između publike s jedne strane i tih pesnika i pesnikinja s druge strane, dolazi do jedne komunikacije koja se možda nikada ne bi desila, gde ljudi su usmereni na neke stvari koje su poezija, umetnost, reči koje izgovara neki pesnik, koji je to napisao u trenutku nekog duševnog uzbuđenja, koji priča o svom životu, koji priča o nekoj svojoj frustraciji ili jednostavno onome što je njemu najvažnije. Tako da, zaista, tu se stvara neka vrsta kreativne energije, umetničke kreativne energije, neka vrsta transa, čak mogu da upotrebim i taj izraz koji koristi Grotowski, stvara se jedna vrsta transa koji nastaje kroz umetnost, kroz poeziju i tu ljudi zaista susretnu jedni druge. I tu se rađuju i prijateljstva i ljubavi. Da. I čovek, kada, što ti kažeš, kada izađe sa tog događaja, izađe nekako preporođen, dobro se osjeća i nema šanse da bude u depresiji. Veruj mi, ja od kad radim taj poezin, znači, ok, poezin postoje od neke 2007-2008. godine, ali od 2009. mi krećemo sa tim poezin partijima i pesničkim događajima. Jel se čujemo? Čujemo se, da. Znači, od neke 2009. krećemo sa tim događajima po klubovima i ono što sam ja primetio to je da je, kad se završi taj događaj i sve kad prođe, ja se jako dobro osjećam. Da. To je neka vrsta i duševne hrane i duševne energije, da se čovjek dobro osjeća, bude psihički stabilan. Radi nešto što voli, nešto što nema veze sa novcem, nešto što nema veze sa materijalnim interesom, nego isključivo je hrana za dušu. Nešto što ga čini srećnim, zar ne? Tako je, tako je.
Mislim da je to ono što fali generalno u našoj ovaj kulturi, u našem nekom, u našoj, ne, mi nemamo kulturnu scenu, mi gradimo kulturnu scenu, znaš, zahvaljujući tome što upoznajemo ljude, što ljudi izvode svoju poeziju. I onda razumeš, da, i onda razumeš. Samo da spomenem, nisam stigao da spomenem, da ovaj planiramo jedan zbornik poetarijuma koji će ovaj, ja se nadam, izaći sljedeće godine, i da ovaj to bi bio neki, ajde da kažem, rezultat te, da kažem, kreativne sinergije svih ljudi. To je baš lepo. Da ima potpuno različiti poezija, da ima potpuno različiti pristupa od, da kažem, od lirske pesme pa do, ne znam, avangarde. To što, što bi rekla Dubravka Đurić, zastupljene su različite poetike. Zastupljene su različite poetike. Tako je. Ovaj, dobro, nas se me neće razapeti sad zbog ovoga što sam malo karikirao Dubravku Đurić. Ovaj, ipak ja sam čitao njene knjige i mogu ti reći da ona zaista, te njene knjige o postmodernističkoj poeziji, o postmodernizmu i uopšte jako, jako je to dobro napisano, i to je za mene jedno veliko iskustvo kada sam uopšte čitao. Ona je uglavnom obrađivala američku poeziju, savremenu američku poeziju, i mogu ti reći da jeste žena zaista, ono, vidi se da je jako obrazovana. E sad jedna stvar, pazi, mi ovo radimo iz ljubavi. Mi ovo radimo iz neke osnovne, čiste emocije, ono, baš najiskrenije emocije. To nas čini živima, da se osjećamo zaista živim, ne samo ono kao da preživljavamo, da imamo za hranu, da imamo gde da prespavamo, da, ne znam, ono, kao imamo za neke osnovne potrebe, nego ovo radimo da bi se zaista osjetili živima u duhovnom smislu. Kao što se neko osjeća živim, ne znam, neko ko veruje u Boga, odu u neki manastir, posveti se Bogu, ima neki svoj duhovni život i osjeti se zaista živim. Tako se mi osjećamo zaista živim kad organizujemo taj poetarijum i poezin. I sad se pojave neke budale, razumeš, pojave se neke budale iz Ministarstva kultura Republike Srbije i neki ljudi, zaista neki zvezdici iz tog sektora za savremenu umetnost, koji nama objašnjavaju kako su mi dekadentni, iskvareni, izopačeni, kako je to najniži nivo duha to što mi radimo. Pa jedino što možemo da im kažemo, ono, kao da im podignemo srednji prst i da im kažemo, ma jebite se, jebite se. Jel' tako, druže? Znaš šta, ja mislim, vidi, oni će proći, a vidi, poezijim koliko već godina opstaje, isto i poetarijum, i čak i da se to sad završi, ne znam, ostaju i lepa sećanja, ostaju, ne znam, zabeleženi snimci, ostaje zabeležena poezija. Ja bih to rekao kratko i jasno. Ostaje jedno blago. Ja bih to rekao kratko i jasno. Poezini poetarijum su postojali pre Srpske napredne stranke i postojaće i posle Srpske napredne stranke. Tako da mi na neki način smo institucija, jeli? I samim tim ne moramo da brinemo o tim marginalnim partijama i o tim nevažnim likovima koji će otići, a mi ćemo tu ostati. I radit ćemo ono što smo uvek radili pre 10 godina, radit ćemo i narednih 10 godina, narednih 20 godina, tako da uopšte ne treba obraćamo pažnju na te sitne duše i na te malograđane sa predubeđenima. Primetim i po ljudima koji dolaze, znaš, kada se, na primjer, desi, kao sad, na primjer, ova korona, pa nismo sad dugo imali, ovaj, ljudi kriziraju, hoće, kao pitaju me stalno, kad će biti poetarijum, kad će biti opet neki događaj, šta ćemo, znaš. To je jedna nasušna potreba, kao ovaj, što, ne znam, imaš potrebu za jelom, pićem, ovo postaje neka duševna potreba, znaš. I meni je drago, jer ja nisam verovao da ću toliko potrebati. Znaš, ja sam mislio to će biti 2-3 godine, možda i ćao. Ali eto, a to sam i ja mislio, da.
Ja sam isto napravić od... Znaš kako, ja ne bi ni nastavio da ja nisam imao podršku ljudi. Znaš, da nema tih ljudi, ja ne bi mogao sam ništa. Upravo to. Ja sam mislio napravit ću 2-3 žurke na akademiji 2009. godine. To će biti 2-3 pesničke žurke gde će se pojaviti neki pesnici i pesnikinje koji će čitati poeziju i kao to je to. Međutim, to kad je krenulo i kad je to opcelo, to je čoveče kao ono neka droga, razumeš? I tu nema stajanja i onda postaje sve bolje i bolje. I mislim da razlog zašto mi ovako dugo trajemo je taj što mi zapravo se tu nešto ne grčimo i ne cimamo, nego te stvari radimo iz zadovoljstva, iz čistog uživanja. I zato to i može da to traje toliko dugo. Jer mi to ne radimo da bismo nešto odradili, da bismo nešto otegali, nego zapravo mi učinimo u svakom tom događaju u tome što radimo. Kaže mi, lepa sećanja su to. Znaš, lepa sećanja, šta god da radimo i gde god da idemo i ne znam, da se družimo. To su, kako da kažem, mogu da kažem da ovo kad sam dolazio na poezin, znaš, ono, i ono i ranije, i onda posle na poetariju možda sam organizovao, mogu da kažem da nisam protraćio mladost. Sad neko će da kaže, ja pisati neku poeziju, kakva ti je to mladost bila, ali ne, to je prava mladost. Mladost mora, kako da kažem, ljudi misle, mladost to je kad si lud, kad ne znaš, praviš haos, kad praviš, znaš, ovo, ono. A i mi smo pravili tu haos i ludilo, ali smo imali neki, kako da kažem, morali smo da se modifikujemo. Morali smo malo da, znaš, to... Da. Pravili smo mi haos sa našom poezijom, sa našim nastupima, ali eto, bili smo modifikovani. Mi smo morali da pravimo, ne znam, sranja, ali to nije protraćena mladost, to je moje neko mišljenje. Ne, to nije protraćena mladost, to je lepa mladost. Moj najlepši deo života, zaista najlepši deo života je taj, krenulo je sve, ja mislim, sa onom promocijom Bundola, onog online časopisa za književnost, gde ljudi postavljaju svoje radove, pesme, priče, pa je bila jedna promocija u Novom Sadu. Tako smo se upoznali, pa je bila jedna promocija u Novom Sadu i jedna u Beogradu, u Reksu, u starom Reksu. I tada je sve krenulo u smislu da smo mi krenuli da se družimo, prvo smo komunicirali preko tog portala Bundolo, gde smo postavili priče i pesme, onda kad smo krenuli da pravimo te promocije, Bundolo promocije, onda smo krenuli da se upoznajemo i mogu ti reći da onda smo postali svi neki drugari, prijatelji, pa smo se viđali, Beograd, Novi Sad, ne znam, Kragujevac, dolazi... Pa onda kad smo išli u Sarajevo isto. Jeste, Sarajevo, pa onda... Pa Zagreb isto. Zagreb. I onda su se nastavila ta druženja i kroz razne te događaje i zaista neki jako lep deo života me upravo vezuje za te događaje, za ta okupljanja pesnika, pisaca, koja nisu ono klasična književna dešavanja, nego su više u formi nekog... neke žurke, zaista dobre gradske urbane žurke gde ljudi izvode svoju poeziju, priče, pesme, gde se upoznaju. I to je predivan način, zaista predivan način da se provede mladost. Tako je. Ta mladost ne može biti potrošena. Ne postoji način... Kvarimo omladinu, da ne idu na splavove, da ne idu po kafanama, mislim nek idu i treba da idu, ali nek idu malo i ovde. Nek dođu, znaš, možda će se naći, znaš. Možda će pronaći... Izvini, meni je jako drago to, na primjer, kada dođe neko i kaže, ja uopšte ne čitam poeziju, ni bilo šta čitam, ali meni je ovo sjajno, da čujemo ovako, ne znam, poeziju i da... I krenu onda da dolaze. Naravno, pronaći će neki stih koji može njima da bude lično interesantan, možda će oni nešto napisati. Znaš, i to... Mladi ljudi, i to mi je neki cilj, da mladi ljudi čuju to, da ne ispa... I vi ste imali onu neku akciju, izvodili ste slemu u osnovnoj školi, ne, u srednjoj školi ili osnovnoj? Da, u srednjoj školi, u 13. Beogradskoj gimnaziji na Banovom Brdu. I to je lepo prošlo. Ovo je stvar jako. Može jako mnogo da se radi sa omladinom. Zapravo, šta je suština svega? Ti kada odeš u srednju školu,
ti mladi ljudi te neće dočekati tako što će ti kažu jao ti si super. Oni će te dočekati sa neki 50%. Znači niti će da te vole, niti će da te mrze, niti će da te unapred osude, niti će ti poklone svoje poverenje. Ti onda pričaš svoju priču, izvodiš svoju poeziju, radiš ono što najbolje znaš i na njima je da odluče tih 50% da li će te vole ili mrze, šta će biti posle tih 50%. I sigurno neki od tih mladih ljudi će doći posle na poezin, zainteresovat će se, pitali su znači gde ste vi na fejsu, koji sajt imate i naravno da neki od njih, to je kao kada se baci udica ili kao kada zainteresuješ neku mladu dušu za neke sadržaje koje do tada nije imalo. Tako da treba raditi sa mladim ljudima, treba ići u srednje škole, treba pričati. Oni su naša budućnost, jednostavno ne smemo da dozvolimo da ih odgajaju, ne znam, Pink, ulica, političke partije i slično loš. Tako da. Da. Bolje je ipak da ono budu kod nas pesnika nego u nekoj gornjivoj partiji, ako se slažeš. Ima li nešto što bi ti hteo da kažeš, a što te ja nisam pitao u ovom drugom delu emisije? Pa ništa. Drago mi je, kažem, da smo uspeli sa tim zbornikom, da je došlo do te realizacije. To jest nije došlo do realizacije, ali krenuli smo i nadam se da ćemo objaviti zbornik. To će biti neka, ajde da kažem, ono, materializovana naša kreativnost, da se to vidi, da to negde može da pročita. Da. To će biti i poezija i priče i... Ne, samo poezija, samo poezija. Dakle, poezija sa poetarijuma i uglavnom ljudi, znači koncipirali smo na ljudima koji dolaze na poetarijum. Pa sjajno, sjajno. Tu ima dakle i poznatih i manje poznatih i nepoznatih ljudi. Kad možemo očekivati... Da li... Ja se nadam da će biti sledeće godine. Trebalo bi do sada, za sad je, ne znam, napravena neka selekcija, treba da se odradi prelom teksta, pa vidjet ćemo. Znači, radi se dizajn korica, ćemo, šta će biti dalje. Ma sjajno, da, sjajno. Da kažem, da spomenim i njih sa ovaj organizacijom Kultura Nova. Oni su nam zapravo pomodili tu neku saradnju. Aha, to je ovaj Milan, kako se... Vračar, Milan zapravo, Vračar. Ciniša Tucić je tamo urednik njihove neke, oni imaju neku ediciju, objavljuju ovaj, knjige, da su nam oni ponudili ovaj to i to je bilo, to mislim da će biti sjajna stvar. Pa, da, krenu opet. Ja se radujem pogotovo sad kad krenu te neke promocije knjige, nadam se i u BGU, doći ćemo. Naravno, naravno. Pa, to u Novom Sadu. Biće zanimljivo. Kapiram da fenomenalne promocije mogu se napraviti u Novom Sadu i u Beogradu, tako da i u Kragujevcu. Vidjet ćemo i Kragu, što da ne, vidjet ćemo. Tako da ima tu prostora, zaista. Evo ovako, ja ću se da snimim ovaj drugi deo emisije. Jedna kratka pauzica, ti pripremi svoju poeziju. Tako, dobro. Koji ćeš znači treći deo emisije biće isključivo o tvojoj poeziji. Izvodit ću svoju poeziju. Eto, ja ću sad krenem ovdje da snimam, pa se vidimo za 5 do 10 minuta. Važi, važi. Važi, okej. Okay. E, pa dragi Nikola, opet smo ovaj, u emisiji, znam da ja, sve moje emisije su zamišljene megalomanski, ja kažem ljudima trajeće sat vremena i onda oni uočaju, shvate da... Kad bi se odužilo. Da, da, pa jeste, to sve... Ali imali smo i šta da kažemo, mislim. Pa jeste, svi tvoji prethodnici su isto kukali kao ti, shvatili su da su 3 sata u mojoj emisiji, ali šta je, to je jedna mala zamka. Tako da ovaj, ipak postoje neke porodične obaveze i sve ostalo, ja to jako poštujem. Pa ćemo ovaj treći deo da budemo praktični, što bi se reklo, ekspresivni. Samo bi te najavio sad kao pesnika. Znači, Nikola Orevec, rođen si 17.4.1984. godine u Novom Sadu.
što znači ipak spadaš u neke mladosredovečne pesnike. Diplomirao... pa bio si mlad kad sam te upoznao. Diplomirao si filozofiju. Jesi, mladolik si. Isto kao i ja. Diplomirao si filozofiju na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i bavio si filozofijom, išao si po raznim seminarima, pisao, objavljivao i tako dalje. Gledao sam čak i neke tvoje video radove u okviru one mračne komore ili kako se zove. Poeziju si obično objavljivao na sajtu već legendarnom bundolo.org. Jedan si od zbornika Bundolo Offline 3. Organizuješ poetare u Novom Sadu. Da. Jedan od urednika Bundolo. Jedan od urednika Bundolo, znači piše tako, jedan od urednika zbornika Bundolo, Offline 3. Organizator večeri poetarim u Novom Sadu, objavljaš kritike, eseje, intervjue u periodici na internetu. Dobitnik si prve nagrade, jako je bitno da kažem da si dobitnik prve nagrade na festivalu poezije Protest u kulturi koji je organizovao Poezin. Učestvovao si takođe na evropskom slam takmičenju gde si bio diskvalifikovan jer si bio politički nekorektan, jer tako, i onda ti severnjaci tamo... Nisam direktno bio diskvalifikovan, ali otprilike nisam dobio bodove. Jeste. Dobio sam skoro nula bodova, ali ono, najmanji mogući broj bodova. Da, ne znam koliko imao vremena za to, ali možeš samo ukratko da kažeš... Pa, ispalo je tako, a primetio sam i onda bilo koji drugi učesnici koji su imali tako neke političke pesme. Ovaj jedan je imao, ne znam, isto o Evropskoj uniji, Mađar. O Evropskoj uniji, naravno se u negativnom kontekstu, isto su ga ono, podbacili. I ovaj, onda ovaj isto jedan Danac koji je imao pesmu o Putinu, znači ono, i njega su odbacili, tako da primetilo se da ima neko, da ljudi nisu baš tako, kao... Tako, znači je bilo u Briselu, jer tako, u Briselu je bilo takmičenje. Šta da ne, da, ne u Briselu, ne, u Malmeu, Malmeu. Malmeu. Da. A da, ali ti Šveđani ovaj, i uopšte ti Severnjaci jako su politički korektni, ti si imao pesmu o crkvi, gde si govorio o pedofiliji u crkvi. Pa, ono što... ta politička korektnost je otprilike kao pišimo poeziju, ali nemoj nikoga da vređamo, nemoj nikoga da prozivamo. I to je ono što je jezivo. Služba da. Je služba, družba je družba. Tako je. Da, I sad su oni, pazi, slem rekao, sam... Dobrica Ćosić, služba je služba, družba je družba. Slam sam po sebi je provokacija, razumeš, i kada je to krenulo u Americi, tu se čuju razni glasovi, razne ideje, različite pesničke poetike, različite stilovi na sceni, a sada zahtevati od slema da bude politički korektan, da se ne bavi nekim ozbiljnim temama, je po meni budalaština. Evropejci su to zamislili da bude jako političko korektno, da tu niko nikoga ne vređa, da to bude neka neutralna poezija. I naravno, ja sam to i rekao Filipu Mersmanu i imamo neku međunarodnu grupu za slam gde se vode rasprave oko toga, gde smo i ja i moj kolega iz Hrvatske, Dino Tremens, rekli njima daj nemoj da ste toliko politički korektni da više smarate, svaka druga reč vam je ono LGBTQ prava, ovih prava, onih, dajte ljudi da se bavimo poezijom, daj ako postoji neki protest i ako postoji neka pobuna, ona treba da bude kroz poeziju. Nemojte toliko formalizovati stvari. I negde smo uspredimo, opisimo da nama jako smeta ta njihova politička korektnost. Tako da ovde definitivno mi treba da napravimo neki naš balkanski slam festival, gde bi ono odjebali sva ta njihova neutralna... To je bio pravi pogodak. Da. Ne bih ovaj dalje da družim i ne bih dalje da, znači, slušalci i gledalci ove naše emisije odvojimo tvoje poezije, tako da se nadam da ćeš večeras izvesti neke politički nekorektne pesme koje će da sablazne sve jadne Evropljane koji tamo na severu Evropi gledaju ovu našu emisiju i ništa ne razumeju. Da. Evo jedna pesma, Oda Parizeru. Tako. Već hit. Ovo, to je super. Oda Parizeru. O Parizeru, o mrvo mesa među otpacima.
tako volim tvoju sadržinu i tvoj ukus. Spašavaš me iz ralja moje potrošačke egzistencije, o Parizeru. Zašto se ti zoveš Parizer? Ti si Pariza. A da li u Parizu imaju boljih Parizera, o mrvo mesa, među sojom, među salom i kožurom, o suštino neopevana među mesnim prerađevinama? Da li je mesni narezak tvoj otac, a pašteta majka, ti jeftina uteho gladnih? Bez tebe se ne može, a tvoje je prisustvo podrig i gorušica moja, crevna igra gasovitih melodija. Tebe voli i staro i mlado, ti si radost vojnika u kasarni, deteta u školi, žena u porodilištu, radnika na građevini, bake i deke ispred apoteke. Parizeru naša diko, Parizeru naša priliko, Parizeru naša politiko. Rani sina Parizerom, pak šalji u inostranstvo, Srbija se umiriti ne može. E, znam da ova tvoja pesma, kad smo bili u Novom Pazaru, kod nekih prijateljskih naših srodnih umetničkih pesničkih organizacija, koje vode naša braća i prijatelji Bošnjaci u Novom Pazaru, sećam se da se njima jako dopala ta tvoja pesma, da je Tarik bio oduševljen i da ta ekipa tamo, ono, stalno su me pitali, kao ja, imali negde kao na YouTube ta pesma o Parizeru, da li Oravec to negde snimio, i tražili su da im pošaljem link. Tako da u Novom Pazaru si bio jako zapažen sa tom pesmom. E, a sad bi te nešto pitao, čega se ono baš pravi Parizer? Pravi se od svega, od otpadaka. Ali od koje životinje? Pa imaš različno, imaš pileći Parizer, imaš svinski, imaš aha, čureći Parizer, imaš svega. To prave od ovih beba, jer tako, od svinski beba koji je dobio sekiru u glavu, pa on pravi Parizer. E, stvarno interesantno, zašto ljude je vređalo, kaže, mislim, ta izložba, evo sad da se vratimo na brzinu to, što ljude to vređalo, mislim, to nisu pravi, to je sve karikatura. Ma čoveče, to nisu prave bebe, oni su nacrtali neku bebu koja nije prava beba, koja ne postoji u stvarnosti. Čak, kažem da su čak i nacrtali verno, da su realistično to pre, pa nije to, ali ovo je karikatura, brate. Ovo je karikatura, beba uređena kao underground strip, gde, razumeš, se govori o nekim stvarima, koliko sam razumeo, to je aluzija na 90. godine, na ono što se dešavao 90. godina. Pogledaj samo sve te velike muzeje po svetu, ne znam, Louvre i tako dalje, pa tamo postoje mnogo strašnije stvari, tamo imaš, ne znam, one kosmate bradonje, kako jedu bebe, kako jedu decu, kolju mladence na ogromnim formatima slika, ulje na platnu. Ti kad pogledaš sve te svetske muzeje po svetu, postoje mnogo strašnije stvari od toga, ali to svi smatraju umetnošću i svi, neće niko da ide to da ruši, da pali te slike, ili ne znam, da se oglasi neko jadno i bedno ministarstvo kulture koje će kaži da je to skandal i da to ne treba se izlaži. Zamisli kad je ministarstvo kulture Francuske protestovalo zato što u muzejima u Francuskoj postoje neke slike gde se kolju mladenci, gde, ne znam, ono, kao se neka deca ubijaju i slično. Mislim, to je van pameti, ono. A kao prvo, ne možeš na taj način da ulaziš u umetnost, ne možeš na taj način da ulaziš u nečiji umetnički čin i postupak, jer kada je neko nešto naslikao, to se ne može tumačiti na bukvalni način. Sada dođe neko i kaže, ja video sam to kao i to je to. Pa nije to to, prijatelju. Znači, ta slika ima neko dublje značenje, ta slika ukazuje na nešto. Znači, ta slika nije to, ta slika ukazuje, a naročito karikatura i naročito underground strip ukazuju na nešto. Nisu sami sebi svrha. Ali to retardi ne razumeju, naročito retardi koji sede po institucijama. Da. Ako da, eto, lep je taj Parizer. Hoćemo dalje. Idemo dalje. Evo sad jedna malo drugačija pesma. Moj tanatos, tvoje Eros, bebo. O. Lako je ženama
one uvek mogu u svim pozama i sa svim emocijama, na svim mestima i prilikama. Pitanje je da li žele. A muško spak neprekidno operiše sa svojim nedostatkom u oscilovanju između nemoći i preranog vatrometa. Muški orgazam samo je kratkotrajni money shot, a ženski orgazam čine tajna virtuelna kretanja kriptovaluta. Lako je vama ženama, prepuštene vrtlogu strasti, bez kontrole dajete sebe, svršavate i vaš orgazam je onaj višak vrednosti koji treba iz... na mrtve mačiće, matore babetine, tela što se raspadaju, na sve moguće sahrane na kojima sam bio i mrtve koji otkriveni i bledi čekaju posljednje pozdrave, rojevi muva, mravinjaci i osinjaci i ostali vesnici slatke smrti, sve me preplavljuje da odloži moju malu smrt. Moj tanatos, tvoje eros, bebo. Misli o tome svaki put kada želiš da me iskoristiš. Znaš šta, imali smo jedno blago smrzavanje ovaj, videa, u nekom trenutku je došlo do prekida konekcije, ali to je kratko trajalo, tako da možda negdje tvoja poezija će biti ovde ovaj, smrznuta, ali razumeli smo suštinu, razumeli smo suštinu pesme. Pa da, mislim, uopšte je poznato, recimo, e sad kad bi tebe neko slušao, kao neko iz Ministarstva kulture Republike Srbije, rekao bi kao ja, ovo je nedojebani omladinac koji nikad nije preživeo pubertet i koji kao piše neke bedastoće. A ovde se radi o muško-ženskim odnosima, ovde se radi o nekim strukturnim stvarima, je li tako? Ne bi dalje duljio na tu temu, mogu samo da kažem da recimo i u svetu, znači radnici u seksualnoj industriji, muškarci su mnogo više plaćeni nego žene, ne zato što je to šovinizam, ne zato što na taj način se ponižavaju žene, nego muškarci ne treba nešto da se digne, ženama ništa ne treba se digne. Tako. Tako da ipak je mnogo teže ovim porno glumicima nego glumicama. Jeli? Pa teško i njima, brate, zato što razna ponižavanja i razne stvari moraju da trpe u smislu što se jedna žena više ponizi na nekom porno snimku, ona dobija veću gledanost. Znači, to je jako strašno. Meni pornografija bi mogla da bude, kako da kažem, jedna vrsta oslobođenja, ali mislim, najniži oblici pornografije je ono što se sad plasira. Pa, znaš kako... To ljudi gledaju. Seksualnost tome da bude jako mračna, s jedne strane, s druge strane to je industrija, znači porno industrija gde se vrti ogroman novac. S treće strane ide se na navlačenje ljudi kao na neku jeftinu drogu. Tako da u suštini to je više zamajavanje, eto, više je kao i svaki drugi porok, ono cigare ili šta god, razumeš. Fantazija, to je sve na nivou fantazije, na nivou virtualnog sveta, svaka fantazija. Ima opet s jedne strane nešto što je umetnički pornić koji je bio, ne znam, 60. i 70. godina i to je neko, zlatno, po meni, zlatno doba pornografije. Tu ima neka priča, tu više nije samo ono, ajde se karamo, ajde ono naš. Jeste, ima priče i ono kao vidiš, svi su ono dlakavi ko orangutana i niko se ne brije. I... Šta da kažem, ono, ali ima i u novijem nekoj pornografiji, ima ovaj, kako da kažem, izuzetak, ali šta da? Pa ima sigurno, ali kao što rekao, to je jednostavno fantazija. Fantazija koja je upakovana u proizvod, u jednu vrstu industrije. Ok, ajde ne duljimo dalje što bi rekli braće Hrvati.
Koja ti je sledeća pesma? E, ajde još jednu, pa da ovaj završimo. Šta bi moglo... E, evo jedna o, kako se zove, guruima i ostalim New Age, ovaj, med, ovaj, New Age, ovaj, popularnim isceliteljima i ostalim. Aha, pozitivna psihologija. Jedan od njih je Osho, znaš, Osho, a ova pesma se zove baš zato Osho, Došo i Ušo. Kao, to jest Osho, Dosho i Usho. Ajde da tako sam pisao. Ajde da čujemo. Čuveni mudrac upravo je Osho, ili Osho, da, za sobom ostavljajući traktate i japansku trešnju u cvetu, androide što poslužuju zeleni čaj. Rekao je da odlazi na Tibet i da će se možda vratiti da održi par seminara o transcendentalnoj meditaciji i podeli blagoslove svojim učenicima. Uplatom na ovaj kurs dobijate gratis reiki tretman preko Skype-a. Posle njega jedan drugi je Dosho, a nije se dugo ni zadržao i podsjetio na disanje. Om udahni, om izdahni, om udahni, om izdahni, ne zaboravi da zaliješ zen baštu. Pitaj se u smislu drveta koje pada samo u šumi i da li ga neko čuje u popodnevnoj gradskoj gužvi u autobusu. Takođe pokušajte tapšati jednom šakom dok ležite u sauni spa centra. I ne zaboravite organsko, samo organsko. Uradite natalnu kartu, vežbajte lotosov cvet u jogi i bez stresa dok prolazite kolima kroz sirotinske četvrti. Čija puding na dan i ne treba vam lekar. Nije prošlo mnogo vremena kad je jedan usho i to u samu vatru građanskog rata. Obe strane dočekale su ga kao sveca, posipajući ga cvećem i časteći ga šampanjcem. Obe strane sukoba posavetovane su da se redovno mole, tretiraju svoje telo i dušu, ne zaborave da ostave darove crkvi, kao i da napokon, zbog karmičke ravnoteže u svemiru, naplate dugove svojim neprijateljima. Jer neprijatelj je tako nepouzdan kreditni dužnik sa zaostalim kamatama i hipotekom, a koji nam tako mnogo duguje. Bravo, Nikola. Hvala lepo. Hvala ti, druže, na ovoj zanimljivoj, inspirativnoj večeri. Baš se lepo probao. Ovako. Ja sam se zaista lepo probao. Da. Lepo sam se probao družiti se s tobom. Ljudi su uvažavali na dužinu emisije, ali ajde da kažemo da sam ja ono, ipak neki tiranin, malo podužim tu emisiju i zloupotrebim, da bi meni bilo zabavno. Ali ovo je zaista, večera smo rekli neke zanimljive, interesantne stvari. Ova emisija će uskoro biti na YouTube za dan dva, možda i ranije. Tako da hvala ti još jednom što si učestvovao u emisiji i nadam se da se uskoro vidimo bilo na poetarijumu, bilo na poezijumu. Hvala tebi što si me pozvao i super je bilo. Možda se malo odužilo, ali šta sad? Dobro, šta sad? Pa dobro, sve što je dobro mora malo se oduži. Ok, pozdravi ženu, decu, pozdravi ove pesnike i pesnikinje u Novom Sadu. Pozdravi svi ti kod kuće i ostale koje znam. Pa se vidimo. Važi, druže, vidimo se. Prijatno. Ćao, ćao. Ćao.